Ćao svima! Dobra vest je da ne morate znati sve detalje iz knjige pravila da biste uživali u regatnom jedrenju. Pa da počnemo. Tema današnje lekcije su definicije i osnovni pojmovi. Voda je prostor koji jedrilici treba da neometano zadrži kurs ili napravi manevar. Plava jedrilica traži vodu ljubičastoj. Ljubičasta menja kurs, čime joj pravilno omogućava neometan put koji joj pripada. Kada se jedrilice na različitim bokovima sretnu, jedrilica koja nema pravo prvenstva mora da se kloni. Ljubičasta jedrilica to čini manevrom, dok roze menja kurs kako bi ih zaobišla i nastavila levim bokom. Jedrilice su u preklapanju kada trup jedne preseče upravnu liniju zadnje tačke druge jedrilice. U ovoj situaciji plava jedrilica se nalazi u preklapanju sa ljubičastom. Ovo je izuzetno važan pojam pri obilasku bova i drugim situacijama.